Dobar dan, da li vi otkupljujete gvožđe? Otkupljujem. A po kojoj ceni? Od 16 do 21 dinar. Aha, koliko ja treba vama da donesem šina da bi dobio 200 eura? Sad ću da vam objasnim. Ja sam čuo da ljudi kada im trebaju pare seku šine i prodaju, pa bih hteo da ja isečem i ove naše šine i da vam donesem. Možete doneti, izračunajte koliko treba. Ali ne znam koliko su teške šine. Koliko vrede šine od vozova? A pa zavisi koliko je teška. Vi meni recite koliko da vam donesem da biste mi dali 200 eura, jer ja hoću da kupim bicikl. A pa zavisi, podeš lepo, onda zameniš šine za bicikl. Pa to sam i mislio, jel može? To vidiš on. Ja i moj brat ćemo da donesemo šine kod vas, a vi ako imate neki modern bicikl, da mi date. Može, eto. A koliko metara vam šina treba? Ma daćemo ti za pola metra, ajde. Ali ja imam ovde samo 30 centimetara. Može i za to, eto. A da vam donesem i vozić? Može i 2 vozića. Pošto imam kući ovaj vagon mali koji ide po šinama i on mi neće trebati ako... Samo njegove šine da doneseš. A može i lokomotiva? Može. A koliko košta lokomotiva? Isto koliko je šina. A da li ja mogu da dobijem onda još nešto? Može. Recimo skateboard. Pa nemamo mi skateboard. Može rolere. Može. Eto vidiš, može i rošule. Ali ako vas zove moj tata, ovaj razgovor se nije desio. Što? Pa on neće baš da dozvoli da ja prodajem šine. A, pa dobro onda. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko.